Hoćeš li da slušaš i da to što su radila? Da dovedemo bolje. To će ti da ponesete, gde treba da zalepite? Hoćete u školu? Pa da vidimo koji će se zalepiti. Ovo li se odlepo pa onda će da vrati. Da vidimo kad se pojave šta se ima. A tu ili pravo gore? Ne zaboravite kapice! Kapice su obavezne! Prvo uzmite jaknice! Ajde, dođite!